Život. Reč sadrži samo 5 slova, ali niko ne može proceniti njenu lekovitost. Svaki čovek ima drugačiji scenarij. Rediteljska palica je naša. Mislio sam da vreme treba da stane da bih stigao svoje misli. Povučem ih za rukav i kažem, ajmo jedno po jedno. A onda pomislio da su nogare stola bogate aktivnostima, ambicijama, emocijama, stabilne jedino kada je zdrav. Da, mi smo reditelji našeg scenarija, ali producent je zdrav. Izabrao sam podršku koja stvara sigurnost. Poliklinika Longa Vita. Prijatelj koji će me povući za rukav i reći, ajmo jedno po jedno. Ona zna koliko je zdravlje i kvalitet života imperativ, da svakoga dana budem bolji čovjek. Nisam sam na tom putu, uz mene je Longa Vita.